Da su bile druge okolnosti, da nije bio da je iskup u pitanju igranje za zemlju, kažem da nisam imao ovakvu publiku iza sebe, ko zna, mislim, možda bi drugačije stvari izgledale i završile se, ali kažem, sve se sa razlogom dešava i upravo zbog činjenice što sam igrao u Beogradu i pred publikom koja me je srčano bodrila, jednostavno tu ne pomišljate na predaju, iako mi je telo dalo više puta signale danas da je dosta, ali glava i srce su hteli do kraja i imao sam i malo sreće što je on isto fizički opao, mislim, ipak smo igrali 5 sati, 5 setova, praktično svaki set je bio sat vremena, svaki game, duge razmene, nije to bilo nešto mnogo kratkih poena i on je jednostavno takav igrač. Neki sličan meč sam imao možda protiv Simona u Australiji ove godine. Ja definitivno takve vrste igrača mi ne odgovaraju baš, ali opet lepo je pobediti u 5 setova i lepo je na kraju završiti barem pobednički ovaj susret. Ali, kao što sam i na terenu rekao, cilj je ekipno da pobedimo i koliko čujem Viktor ide mu dobro i nadamo se da ćemo izaći iz ovog duela kao pobednici jer to je suština svega. Što pomagao da se stavlja neki led na nogu, šta sve dešavalo, kako je stanje sa infekcijom i zbog čega si u stvari, šta je bio ključan razlog zbog čega si hteo možda da odustaneš? Pa kažem, sad ne ulazim previše u detalje jer mislim da nema smisla u odnosu na to šta sam preživljavao u poslednjih 10 dana, ali te okolnosti mi sigurno nisu zdravstveno išle na ruku i u pripremi za ovaj duel sa Kazahstanom 3 dana igrati na visokom nivou u 3 dobijena seta definitivno nije malo lako i danas sam već na zagrevanju osetio da ću imati puno poteškoća fizički. Nisam jednostavno osjećao noge kao da su moje i onda sam na taj način i ušao na teren sa tom nekom brigom, a opet s druge strane imajući u vidu da sam to dosta puta iskusio u prošlosti, nekako sam se, kažem, oslanjao na to iskustvo i veru u sebe, naravno, da mogu da izvučem. Da su bile druge okolnosti, da nije bio da je iskup u pitanju igranje za zemlju, kažem da nisam imao ovakvu publiku iza sebe, ko zna, mislim, možda bi drugačije stvari izgledale i završile se, ali kažem, sve se sa razlogom dešava i upravo zbog činjenice što sam igrao u Beogradu i pred publikom koja me je srčano bodrila, jednostavno tu ne pomišljam.